Za drugarka Aleksandra Nikolić je danima unazad kao na iglama što je i sama priznala ostalim učesnicima šeste sezone reality show programa Zadruga. Naime, ona je potekla od toga što je jedino njoj nije stigao paket s novom garderobom, zbog čega je zaključila da su članovi porodice i emotivni partner Dejan Dragović razočarani njenim ponašanjem u ovoj sezoni. Ja sad razmišljam da sam pogrešila, ne znam za ovih 7 dana, ja sam srećna, ne treba mi ništa, imam sve. Ja sada razmišljam za ovih 7 dana, izjavila Aleksandra Milici Veselinović. Koja greška postoji? Možda ti se zameri da li preteraš ili ne u svađi. Pokušala je da je utiši Milica i dok se na društvenim mrežama raspravilo o tome na što je zadrugarka tačno mislila, kada je izrekla ove reči, Dejan se oglasio na Instagramu i otklonio sve sumnje. Dragović je podelio snimak sa Imanju Šimanovcima na komu Aleksandar poručuje da ga voli, čime je jasno stavio do znanja da nije ljut na nju i da njihova ljubav nije okončana, te je samim tim pružio potpunu podršku.